Gospodine Petroviću, koja je najpreciznija definicija nauke? Šta je informacija, kako je nastala nauka i ko je prvi naučnik? Pa nauka, najavlja definicija nauke da je nauka primenjena logika. Znači, nauka je primenjena logika. Posmatraš svet oko sebe, uključiš mozak i primenjuš logiku i na osnovu činjenica koje vidiš oko sebe uklapaš u logički aparat i to se zove nauka. Danas ima malo nauke, jer se logika ne primenjuje, jer je sve novac. Ljudi koji se bave naukom rade za pare, a pare kontrolišu satanisti i onda ti oni određuju kako ćeš da se baviš naukom i onda oni tačno profilišu ko može da bude naučnik. To je isto kao takmičenje za mis. Ko može da bude misica? Ona koja prođe kroz krevet, ljudi u žiriju. Kroz ruke. Kroz ruke i kroz krevet ljudi koji su u žiriju. Tako isto i ko može da bude danas naučnik? Naučnik. Može neko ko je evolucionista, ko je buzdovan. Nobelovac. Nobelovac isto. Nobelovac, a mi recite jednog Nobelovca koji nije evolucionista. Znači, ne može da bude Nobelovac. I Nobelova nagrada je zato i dizajnirana. To je politička nagrada. Evo pitanje kad ste pomenuli Nobelovu. Zašto vam kažete da je Nobelova nagrada... Da. Nije, a vamo citirate naučnika koji je... Otto Warburg. Otto Warburg koji je zaradio. Otto Warburg, on se nije bavio pitanjem evolucije ili stvaranja. On se bavio, on je imao jedno, otkrio je uzrok raka. Ali to nema nikakve moralne implikacije. U smislu, on je samo otkrio šta je uzrok raka. I dobio je Nobelovu nagradu za to. Ali... Kakav je on bio u privatnom životu, to ne znamo, verovatno je bio, mislim, živio u gradu i tako dalje, i tako dalje. Odgovorili ste sve na kako je nastala nauka, ko je prvi naučnik? Pa nema šta kako je nastala nauka, nauka je primenjena logika, nije nauka neka međunarodna institucija, pa kad je nastala? Znači, prvi naučnik je Adam. Znači, Adam je gledao svet u kome živi, primenjivo u praksi, samo je bio loš naučnik. Znači, Bog mu je rekao, poginućeš ako ne budeš slušao i on je doneo lošu odluku. Šta Miroljub misli o izreci, oči su ogledalo duše i slaže li se sa njom? Veliki pozdrav. Pa zavisi šta se podrazumeva pod terminom oko. Isus kaže, oko je videlo telo. Ako je oko bolesno, onda je svo telo bolesno. Znači, postoji duhovno čulo, duhovno čulo koje jeste ogledalo duše, ogledalo našeg bića, ali duhovno čulo. I ti možeš ljude da proceniš po tome kako oni reaguju, kako oni prepoznaju duhovne fenomene u ovom svetu i vidiš kako je njihova duhovna čula. U tom smislu jeste, ali ovo zaljubljivanje, oko je videlo duše, da ona ima lepe oči, ona, znaš i to, pa ti ćeš da vidiš njene oči, pa ćeš na osnovu njenih očiju da zaključiš kakva je ona unutra. Od toga nema ništa, prijatelju. Ako budeš gledao njene oči, a ne njen karakter, onda ćeš da pogineš. To ti je definitivno. Jer pobožna devojka, njene oči ne možeš ni da vidiš. Pobožna devojka, kad ide ulicom, ona gleda u patosu. Jel ti devojku, odnosno ženu, možeš da porediš pogledom? I pobožna devojka ne zvera okolo ono, razumeš, ono blene, razumeš. Gleda levo, desno, ko je posmatra, da li je lepa. Razumeš, jer ove moderne mučenice, kamenjarke, one se namontiraju i onda idu, znaš, ono, ljuljaju se ulicom, ono, znaš, na štiklama, i onda gledaju da li ovi drugi, da li se neko okreće za njom. I onda njima imponuje kad se buzdovani okreću za njom. Razumeš? A pobožna devojka se obuče pristojno, da nije upadljiva, da nije zanimljiva buzdovanima i plus ide ulicom i gleda dole u zemlju. Ona ne gleda, razumeš, jer ovi buzdovani, oni razumeš, oni mogu devojku pogledom da povrede. Razumeš, ono krevelje se pa namiguje, vide da ga devojka pogleda pa on nešto namiguje, nešto se krevelje, razumeš, majmuniše se. Tako da, te devojke kojima ti možeš da vidiš oko i oči, to su problematične devojke
I ti što misle da će kad budu videli njene oči, samo da vidim njene oči, ja ću odmah znati. To su neki vidovnjaci koji će da poginu, razumeš, da nagrabu se. Morat će da kupi ženi majmuna i tako. Da vode u Pariz. Pratimo vašu emisiju. Bog neka čuva vas i Miroljuba. Hvala Bogu da imamo vas. Miroljub je super. Volim da gledam njegove emisije. Duhovit je i zabavan, a istovremeno priča o pravim stvarima i o nečemu što je važno za život. Pitanje. U Sremskim Karlovcima, ispred Bogoslovije, na stepenicama su dve sfinge. Izgledaju kao pola lav, pola žena sa četiri noge. Imaju velike grudi, što je baš upadljivo, a na glavi plašt. Otkud tako nešto u Bogoslovije? Ne znam, prijatelju, moraš da pitaš upravnika Bogoslovije, da im se javiš, pa da to ne daje odgovor. Aha, idemo dalje. Pitanje za Miroljuba, kako da pronađem svoj talenat, pošto ga nemam? Pozdrav. Pa ili... Na koji način? Ili ima nešto što te interesuje? Treba se družiš sa ljudima koji se bave pametnim stvarima, pa da vidiš šta te interesuje. Ja kad sam bio klinac, kad sam imao... Koliko sam imao godina? Završio sam osnovnu školu, tad je bilo ono 9 i 10 i neko blejanje. 9 i 10? Da, tad je bilo 8 razreda škole osnovne, pa onda prva dva razreda srednje škole su bili kao opšte obrazovanje, kao gimnazija, oblejanje. I onda je bilo 9 i 10, 9 i 10, tu sam imao koliko 16 godina, 16 i po, pošto sam godinu dana ranije krenuo u školu. I onda sam trebao da upišem neku srednju školu. Mene ništa nije interesuo. Mene ništa nije interesuo. Igrao sam košarku, buzdovan bio, ispred kuće napravio koš. Po ceo dan sam igrao košarku. Razumeš? Gledao tamo televiziju, ono kad ima utakmica košarka, razumeš? Bio tamo u Odžacima neki letnji turnir u košarci u avgustu. Jedva sam čekao kad će bude turnir, onda napravim ekipu, pa se tamo prijavimo, pa igramo. Majmuni su, nema ko da te usmeri. Nema ko da te za bilo šta zainteresuje. Nemaš da dobiješ informaciju za nešto pametno. I onda sam igrao košarku i od moje komšinice, njen dečko, je studirao elektrotehnički fakultet, studirao, i on je tako poredno dolazi i igrao s nama košarku, bio stariji od nas. Bio stariji od mene 6-7 godina. Tako, 5 godina, 6. I onda on igrao sa ovom košarku i znaš, on tu došao s nama, igrao košarku, ovo, ono. I on mene pita kao, koji si razred? Rekao, pa 10. završao sad. Pa kaže, koju ću srednju školu? Rekao, nemam pojma. Rekao, stvarno ne znam. Pa kao, piše elektrotehniku, to ti je budućnost, kompjuteri, ovo, ono. Elektronika, znaš. I on mi to rekao, i ja zbog njega, pa ja tog momka sam video do tada 3 puta u životu. I video čoveka 3 puta u životu i on mi kao elektrotehnika. I ja upišem u Novom Sadu neki pogonski električar za automatiku. Neko oblejanje, brate, znaš kakav oblejanje, brate, ništa nisam naučio. Či ono oblejanje, ono je blejačina, blejačina je viši oblik blejanja. I tako mladi ljudi danas nema šta da ih zainteresuje, ništa ih ne interesuje, jer nema ko da ih zainteresuje. Ima toliko pametnih stvari. Zanat je zlato. Pa ne, zavisi, razumeš, možeš prijatelju da radiš nešto ako voliš računare, ako voliš automobile, ako voliš mobilne telefone, razumeš, ako voliš prirodu, možda napriš neke turističke ture po Srbiji, možeš, zavisi šta ti interesuje, ali treba nešto da te zainteresuje, da se poveže, razumeš, da radiš nešto što voliš, ali od čega možda živiš? Ja sam pesnik, ja volim da pišem pesme. Pa, vrate, ne možda gledaš živiš, to možda ti bude hobi. Mislim, osim ako si neki tekstopisac, da pevaš ove pesme za ljubljivanje, ovo blejanje, ali pa za ove poznate pevače da uzimaš lovu. Razumeš? A to je destrukcija. A da pišeš ti pametne pesme ko Slavko Perošević čuveni ili, razumeš, kako se zove neki drugi... tekstopisci, Slavko Perošević, znaš kako je knjiga, znaš kako je zbirku pesama napravio, on je iz Drobnjaka.
Mislim, šta je on tu, nije on tu neke pare zaradio na toj zbirci, razumeš? Tako da, trebaš da radi, da se zainteresuješ za nešto od čega možeš i da živiš, a ti pored se bavi hobijem koji hoćeš, ako voliš nešto sa strane, tako da, moraš da vidiš da se povežeš s pametnim ljudima, pa da vidiš šta te interesuje. Ja nisam imao oko mene pametne ljude, znaš njima ko da me ništa zainteresuje, i tako sam blejao, išao tu goveđu školu, posle upisao teletečnik i fakultet i vidio da je to blejanje. I onda, eto, kad sam otišao u Crnu Goru kod mog strica, tad sam počeo se interesujem za pametne stvari. Kad sam naletao, sa 25 godina sam naletao prvi put na pametne ljude. Sa 25 godina. Dobro, učio sam ja od oca, sam neke fazone skidao. Ali nije otac bio, otac nije umeo da mi prenese znanje. Ovo, kad sam došao u Crnu Goru kod ovog strica, znaš kakve fazone sam poskidao, brate. On, ne znam ni da li je završio srednju školu, ne znam. E, on je rekao, nema budale dok školu ne završi. Znaš kakvi su ono, brate, znaš ti kad se oni skupe? Znaš kakvi su to intelektualci? Znaš kakve su to priče, brate? A kako ste vi to učestvovali u nekoj... Pa ne, oni stalno se skupljaju, tu stalno dolaze ljudi, razumeš? Tu se stalno, i stalno cirkulišuju, to je puna kuća stalno. I to znaš kakve su to priče? To je, brate, em se zafrkavaju, ali ne ovo vulgarno ovo, nego, razumeš, ono... Zagonetno. Ma ne zagonetno, pa pametno, naravno, ono što ono, stvarno da ti da bude smešno, razumeš, nije ono vulgarno, ja kad čujem negde kad neko provali neki vulgarno nešto, me i to nije smešno, me i to odvratno, čemu se ljudi smeju. Evo, skoro sam čuo, juče kad sam bio kod frizera tu u Leskovcu, čuo sam jedan dobar vic, kaže, došao, kako se zove, Sale Haker, ima neko selo tu, ne znam da li je Vinarce ili ovo, ono, Sale Haker. Kako Sale Haker u Vinarce, to selo. Kaže, ušao, kaže, u kancelariju mlina. I one recke što su imali seljaci u mlinu, što treba da plate, on se izbriso. I sad ovi ne znaju ko da... Kaže, Sale Haker. Ja da će Lesko... Ale je pobrsio računa. Pa da. E, a te, oni, znaš, u tom fazonu imaju te neke šale, razumeš, koje imaju, znaš, ono, na oravuče, znaš, ono, pametni, I onda oni kad... A vole da se zafrkavaju, razumeš? I sad oni kad se... Naprimjer, ti sad kad pozoveš tamo njih tamo u selu gore, znaš, kao, gdje si, šta ima, evo tu sam, ovo, znaš. Oni se druže, znaš kako, to kida, brate. Gdje ćeš, evo idemo u Kanu. Kako u Kanu, brate, šta je to? Pa kaže, mi imamo mi ovdje, kaže, u selu veli, napravili smo kućku, akademiju nauka i umetnosti. Znači, ima ova Srpska akademija, Crnogorska, Hrvatska, oblejanje, razumeš? Znači, kad su ovi buzdovani prave neke svoje akademije, napravili mi našu kućima, kućka, akademija nauka. Kaže, evo idemo u Kanu. I onda oni to što se skupe tu, kod nekoga u kući, u selu, razumeš? To je Kanu, razumeš? Kućka, akademija nauka. I ono je stvarno još akademija nauka, znaš kak je tamo planovat, ovi kokošara, ovi kvazi akademika, tu nemaš ništa naučiš komunjare, bleja. Ovi, znaš kak je su ovo, brate, až ne. I znaš šta rade, brate, evo, ti kad pogledaš sad kad spominjam taj Kanu, kućku akademiju nauka, znaš ti kakve oni knjige objavljuju? Bavaju se te? Kako? Pa oni su asfaltirali puteve, pazi, ti u kućima ti žive najveći Srbi, mislim, nema da mi zamere ova druga... srpska plemena u Crnoj Gori. Ali kući su ti bastion srpstva u Crnoj Gori. Ali pole kako su oni pametni, oni se ne krče sa vlašću. Oni poštuju vlast. I onda oni se povezali biznismeni, kući, poštuju vlast i dobili su dozvolu, još ih je država pomogla. Napravili su puteve kroz kuće. Znaš kakvi, znaš ti šta su kući, brate, to je brdo, to je kao kad bi sad ti pošao, ne znam, na Suvu planinu, na Staru planinu, na Radan planinu. To nema puteva, to je ako ima neki makadam, neki krš. A znaš šta ti je ovo u kućima? To je, brate, znaš kako je moja majka govorila, kaže, pričala ona komšnici, bila u kućima tamo, da je odakle njen muž, moj otac porekla. Kaže, znaš li kako, e da, bili neki gosti, sad moj otac priča za kuće, ovo, kaže, a kaže moja majka, bila sam ti ja u kućima, znaš kako ti je u kućima? Tamo nemaš gde nogom da kročiš, kaže, to sve ovako kamenje, ovako šiljci, kaže, sve ovako, svuda. Kaže, ne smiješ, nemaš gde nogu da spustiš, kaže, da se ne posečeš. E, tako su ti kuće, sve kamenje. I oni su kroz kuće, brate, napravili put do Bukumirskog jezera. Možeš kolima. Kolima, brate,
Znaš ti koliko tu ima kilometara? Tu ima preko 40 kilometara, ne znam, 50. Kroz planinu, brate. Kroz ono, znaš kakvi su oni... I oni su, da razumeš, pametni, pa onda su se povezali pa objavljaju knjige. Znaš kakve su knjige objavljaju o kućima? Oni čuvaju svoju tradiciju. Sve na ćirilici, sve fino, razumeš. Imaju svoju knjižaru u Podgorici. Stvarno? Sad ću ti kažem, evo možda će ovo da gledaju neki ljudi, neki kući. Bravo. Svakako. Sad ću ti kažem telefon knjižare u Podgorici, gde mogu da se kupe knjižara... Ovde je. Nije. Nema ovde. Kući. Evo ga. Evo, telefon u Podgorici 067-206-169. Znači, telefon knjižare, oni tu, brate, imaju svoju knjižaru. Kanu. Kučka akademija nauka. Razumeš? Pametni ljudi, bave se pametnim stvarima, rade biznis. Razumeš? To se tako radi, brate. Razumeš, to se tako radi. Tako da oni imaju... I to je prava akademija nauka. I onda, brate, moraš da dođeš negde među pametne ljude, ne znam gde živiš, ali evo, možda se povežeš s Vukovicom Sandićem, javi se u školu Gusala Sandić, razumeš, pošto on radi sa ljudima. Imaš i mnoge druge pametne ljude, ali oni nemaju vremena da rade s drugima, razumeš, da se povežeš Đokom Kopericom sa Milomirom Miljanićem, čuvenim guslarom, sa Boškom Vujačićem, sa Slavkom Jeknićem. Ima tu puno pametnih ljudi, razumeš? Od kojih može da se puno... Moraš se povežeš s pametnim ljudima, razumeš? To je ključ da se povežeš s pametnim ljudima. Druga Božja zapovest, nepoštovanje iste u vidu slavljenja slava kao zamene za paganske praznike, primer Perun, slava, zamena Sveti Ilije. Mišljenje doktora Miroljuba Petrovića. Pa vidi, činjenica da slave imaju pagansko poreklo. Međutim, ljudi se na slavama ne bave pitanjem religije. Znači, slave su dani kada se familija i prijatelji okupljaju. Nema tu nekih paganskih elemenata. Skupe se ljudi, druže, piju, jedu, vesele. Razumeš? Ti kod Jevreja imaš slavu jednom sedmično. Svaki petak uveče slava. Svaki petak veče. Razumeš? Tako da, a mi imamo slavu jednom godišnje. I dobro, kad odemo kod drugih, mi godišnje odemo na 3-4 slave. A Jevreji imaju 52 slave godišnje. Najmanje, plus ove druge praznike što obeležavaju. I to je lepo, brate. Tako da, to što ima pagansko poreklo, ali niko se tu ne bavi nekim paganštinama, ljudi se druže. Tako da, ja volim da odem na slavu. Sad ću da idem kod jednog burazera na slavu. Uskoro. Tako da, družimo se, viđamo se, tako da lepe su slave. Veliki pozdrav za vas, radite odličnu stvar. Imam jedno pitanje za gospodina Miroljuba. Gde ima savremeni prevod Biblije, na kom njegovom sajtu? Ajde to prvo, ima više pitanja. Imaš na sajtu ipmproizvodi.com, klikneš na knjige i to je to. Znači, ipmproizvodi.com. I imam još jedno pitanje, imam 15 godina. Da li da odmah počnem da čitam Bibliju ili da pričekam još malo? Pozdrav iz Makedonije. Nema šta da čekaš. Imaš knjigu, možeš i besplatno da skineš, pošto si u Makedoniji, imaš je na sajtu creationsixdays.com, skroz dole ima Biblija besplatno, ili ukucaj na Google Biblija novi savremeni prevod. Možeš da pročitaš, ako hoćeš, pre toga moju knjigu Religija za početnike, da se upoznaš sa osnovnim stvarima, iako ako pratiš ovo upoznaci, imaš na mom sajtu miroljubpetrović.com moju knjigu Religija za početnike, možeš nju prvo da pročitaš i odmah kreni da čitaš Bibliju. Poštovani gospodine Miroljube, izuzetno cenim vaše stavove, moje pitanje i molba za vas je sledeće. Poslednjih pola godine pojavila mi se ogromna potreba za vodom. Konstantno sam žedan. Svaku noć se budim, izuzetno žedan, pijem vodu i mokrim
po 5-6 puta tokom noći popijem između litar i 2 litra za to vreme. U toku dana pijem 4 do 5 litra vode. Posetio sam mnogo doktora sa raznim stavovima i mišljenjima, ali pomoći nema. Prvi su aludirali na dijabetes, onda sam radio sve analize krvi i bilo je sve u redu, glukoza 4,7. Zatim sam dobio dijagnozu insulinske rezistencije jer mi je insulin bio povećan 10 puta. Korigovao sam ishranu, izbacio sve rafinisane proizvode iz upotrebe i insulin i celokrvna krvna slika je u redu, međutim žeđanje se nastavlja i dalje ustajem noću. Poslednja stvar je magnetna rezonanca na koju me šalju. Nisam pušač, ne konzumiram alkohol niti narkotike. Molim vaše mišljenje, unapred zahvalan na odgovoru. Predlažem da koriguješ navike prema programu koji je opisan u knjizi Čuda izlečenja. Knjigu imaš, to je kratka knjiga, na sajtu zakonizdravlja.com. Znači, kada ljudi primene sve principe zdravog života, kaže ja se zdravo hranim, ja sam se očistio, ovo ono, kad se govori o korigovanju navika, podrazumeva se i korigovanje duhovnih navika. Ljudi koji su pod stresom, imaš mnogi ljude koji su bolesni na nervnoj bazi. Znači, ovaj uzrok može da bude na nervnoj bazi, tako da, prijatelju, moraš i duhovno da se dovodiš u red i fizički, ne samo ishrana. Ljudi misle, promenio ishranu i gotovo. Duhovna ishrana je mnogo važnija. Šta gledaš, šta slušaš, o čemu razmišljaš, čime se baviš, to je mnogo važnije. Tako da mora da bude i fizičko i duhovno zdravlje ispoštovano. Veliki pozdrav iz Austrije za vas, Saša, i za najumnijeg čoveka Srbije koji promoviše Bibliju i moral, svaka čast za doktora Miroljuba Petrovića. Njegove videoklipove rado pokazujem ljudima na poslu i treningu gde god se nađem zato što čovek priča istinu. Ja lepo stavim slušalice na posao i slušam vaše emisije. Vreme prođe kvalitetno i nauči se nešto što praktikujem svakoga dana. Svaka čast. Moje pitanje je sledeće. Šta Miroljub misli o Romima? Da li zna nešto u njihovom poreklu i da li ima nekog prijatelja romske nacionalnosti? Šta misli o tome što se kod Roma i dalje upražnjava nevinost kod devojaka pre udaje? Gde se i dalje devojke udaju preko menadžera, familije, tako je u mojoj familiji, na takav način sam se ja oženio, moja sestra, brat, otrica i cela familija, tako reći skoro svi. Naravno, i moja sestra i žena su morale biti devojke prve bračne noći, suprotno se kvari sve, to je kod nas velika sramota. Da li je Miroljub upoznat sa takvom tradicijom kod Roma? Samo da napomenem, postoje više vrsta Roma, pravoslavnih, ali i muslimanski. Neki su se doselili od starina poslom koji su se bavili kao bakrači ili koritari ili lejaši, čergari i tako dalje. Inače, mi smo koritari ili rumunski Romi pravoslavne vere, mada sebe smatram većim Srbinom od mnogih. Iako se razlikujem, možda malo po boji. Pozdrav, živi bili, samo nastavite tako. Bravo za emisiju. Pozdrav tebi, prijatelju. Pozdrav za sve Rome. Pa nisam se bavio proučavanjem porekla Roma, imam prijatelje među Romima, imam ovde u Leskovcu dvojicu drugara ovako, s kojima se ovako rado susrećem. Jedan je, radi na bazenu Leskovac, zaborio sam kako mu ime, ali zovu ga Zmija, on je bivši bokser, mislim da je polo velter kategorija, ili velter. Jedan jako dobar momak, radi na bazenu u Leskovaca, ima jedan što radi na autobuskoj stanici, ne znam kako mu ime, on je ovako religiozan, kad dođeš na autobusku stanicu, kad sediš, jako tišina, ako čuješ da neko peva neke hrišćanske pesme, onako, Bog te voli, odmah, to je taj lik, razveš, on je isto Rom, kako se zove, zaboravio sam mu ime, religiozan momak, jedan fin dečko, tako da znam njih dvojicu i ovak kad god se vidimo, pozdravimo se i malo popričamo, tako da imam prijatelje među Romima, kao i među svim ljudima, ima i dobrih i onih manje dobrih, tako da nisam istraživao poreklo Roma, tako da najbitnije je kakav je čovjek karakter, lepo je da čovjek ima dobro poreklo i dobru genetiku, ali sve to džabe ako je loš karakter, tako da prijatelju. A ovo što se tiče porodice, nisam to istraživao. Ne porodice, nego vezano za brak. Pa to, za brak, nisam to istraživao kod Roma. Tako da, ako je to slučaj, to je lepo.
lepa tradicija, lep običaj. Tako da, to je lepo. Pitanje za doktora Petrovića. Napravio sam tinturu za nerve od sušenog bilja, koje sam nabavio preko interneta, pomešao sam biljke kao što su ruzmarin, kantarion, ginko i još neku. Tinkturu sam napravio prema receptu u 40% alkohola i konzumiram je svaki dan. Osjećam da ima pozitivno delovanje. Pa me zanima da ovo dobar način pripreme sa kupljenim biljem iz apoteke koje je sušeno ili je neophodno da biljke budu sveže. I ako može Miroljub da da još koji savjet za tinkture, kako to on radi? Pa prijatelj, ako ti pomaže, možeš da konzumiraš, samo gledaj da te tinkture sipaš u vrući čaj, da ispari alkohol i da onda tako piješ, onda je to još bolja varijanta, da ne unosiš alkohol. A što se tiče tinktura, ja preporučujem, ja ne pravim tinkture, ali ljudi koji se bave, koji su učili od mene, ja sam im preporučivao recepturu doktora Richarda Schulza, u stvari to je receptura doktora Johna Christophera, pošto je doktor Schulz učio od doktora Christophera, u knjizi Lečenje neizlečivih bolesti imaš recepturu za sve tinkture koje je koristio doktor Schulz, uglavnom za sve, nema baš za sve, a postoji na internetu i knjiga od doktora Johna Christophera sa recepturom za sve tinkture i preparate koje on koristio, tako da možeš i to da pogledaš. Poštovanje Saša, pitanje za Miroljuba. Zašto se doktor Petrović lično ne kandiduje za predsjednika Srbije, nego podržava koje kakve secike se gnjide? Miroljub ima kapacitet i jaku harizmu i kao takav bio bi odličan kandidat za predsjednika u ovom beznađu. Ubeđen sam da bi velika većina omladine upravo glasala za našeg doktora. Shvatite ovo ozbiljno, unapred zahvalan i puno pozdrava. Prijatelju, nisi ti dobro razumio. Ja sam se kandidovao za predsjednika, ali ne na ovim goveđim izborima, nego sam se kandidovao za predsjednika na Božim izborima. Znači, ja se zalažem za obnovu teokratije i stavio sam se, a u teokratiji nemaš izbor tako što ljudi glasaju. U teokratiji Bog odlučuje. I Bog postavi ko će da bude predsjednik države. Odnosno, to se u teokratiji ne zove predsjednik države, nego vrhovni sudija. Znači, ja sam se kandidovao kod Boga da budem vrhovni sudija u teokratskoj državi, ukoliko Bog želi da obnovi teokratiju. Znači, ja sam se kandidovao, prijatelju. A da se ja kandidujem na ovim demokratskim goveđim izborima, ja nemam želudac za to. Znači, ja nemam želudac za to da ja... da me pljuju, da me vređaju, da me šikaniraju, a da su meni vezane ruke, to može neko ko ima jači želudac, razumeš, nego ja, to može predsjednik Aleksandar Vučić i svaka njemu čast, ali Bog je njega tako dizajnirao od tog nekog materijala, ne znam kako to da nazovem. Fleksibilno. Pa to je neki materijal izdržljiv za takvu vrstu posla. Ja ne mogu da radim taj posao, a on ima dar i ima potencijal da se time bavi i ima jak želudac. Razumeš? Ja to ne mogu da radim. Znači, sad ja da se kandidujem i da narod glasa za mene, ne znam, kad bi ja dobio na izborima. Mislim, nisu vezane ruke. Šta ja mogu demokrati? Jel mogu neki zakon da promenim? Ne mogu. Ja za sve što bi morao da radim, moram da kao menadžer da dogovaram s ovim aždajama, s ovim aždajama, s ovim. Ja nemam želudac, Ja ne želim da čujem za njih, a kamo se gledam s njima. Razumeš? Ja sam pobegao, nisam pobegao, nego sam otišao u selo, uživao, vrate, nemam posla s dijabolicima. Razumeš? Kraj priče, živim ko vojvoda. E sad, znači ja sam se, prijatelju, kandidovao za predsednika. Ili za predsednika. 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 Znači ja sam se kandidovao, ali na Božim izborima. Ako Bog proceni da sam ja dobar da budem predsednik teokratske države, koja će biti uređena prema zakonima koje je Bog dao preko Mojsija, ja se stavljam na raspolaganje, ako Bog proceni da ja mogu tu funkciju da obavljam, naravno uz njegovu pomoć, ja ne mogu bez Božje pomoći. Tako da sam se ja, prijatelju, kandidovao za predsednika, da znaš, sad je vidjet ćemo da li Bog, kakve Bog ima planove, on zna šta je najbolje i za mene, i za Srbiju, i za sve nas. Ali dok se to ne desi, teokratija, znači, daje svako od nas da radi svoj posao
a veruj mi da predsednik Srbije u demokratiji ima vrlo, vrlo uzak limit u okviru kojeg može da deluje. Znači, vrlo uzak limit. Ja to ne bih mogao da prihvatim. Da budem predsednik države, razumeš, a da ne mogu da ukinem gej paradu. Znači, ja kao predsednik države ne bih mogao da ukinem gej paradu. Ja ne bih mogao da ukinem exit festival. Ja ne bih mogao da uvedem neobaveznu vakcinaciju. Ja ne bih mogao. Jer ako bi ja ukinuo gej paradu, nema pozajmica, nema plata, nema penzija. Boli uvo penzionere i zaposlene u državnim službama za gej paradu. Hoćemo platu, hoćemo penziju. Male nam penzije, male nam plate. Zoveš, njih ne interesuje gej parada. Meni interesuju moralna pitanja, a ogromnu većinu ljudi u Srbiji interesuje samo lova, keš. Boli njega ovo što mu dete propada. Razumeš, šta se radi na ulicama. Razumeš? Tako da, ja kao predsednik države u demokratiji imao bi male limit, male mogućnosti, ništa ne bi mogao da radim. I onda je... I zato ja podržavam čoveka koji ima želudac da bude predsednik u demokratiji. Znam da ima male limite i ne očekamo njega, ne znam. I ovo što radi je fenomenalno, ali ja to ne bih mogao da radim. Znači, ja ne bih mogao da budem predsednik države. Mislim, ne znam, možda bih mogao, ne znam, po nekim okolnostima da se uvede ratno stanje. Ne znam, kad bi bilo neko ratno stanje, i onda u ratnom stanju predsednik države ima, on je komandant armije, i onda ima odrešene ruke. To bi onda bila druga priča. Onda bih mogao da lupam po ušima i da pravim red. A ovako, u miru, demokratija, penzije, plate, pozajmice, ja to ne mogu, ja to stvarno ne mogu. To ja ne bih mogu da radim tako da. Ali kandidovao sam se, prijatelj, da znaš. Tako da, dovodi se u red i moli se Bogu i možda ja budem predsednik. Samo možda ti se neće svijeti ako ja budem bio vrhovni sudija u Srbiji. Onda će budu zakoni kao u Bibliji, prema Mojsijevom zakonu. Onda će bude, znaš, ne znam da će ti se svijeti. Može se pokajati. Čitaj Bibliju, može se pokajati. Ja, Delaj Miran, u bludi, došao, vlete. Bilo dobro u demokratiji. Za pragmatikos. Profesor mi je u školi rekao da ima jake dokaze od više ljudi da Peranović zaslužuje da bude u zatvoru i da nema najbolje rezultate ni blizu. Rekao da njegove metode lečenja nisu dobre i da se nekoliko narkomana posle određenog vremena ponovo vratilo narkomaniji posle njegovog lečenja. Šta Miroljub kaže na to? Znači nekoliko. Nekoliko. To je tačno da se nekoliko ljudi vratilo drogi. Radi se o tome da ljudi koji su bili kod Peranovića, svi koji su se pridržavali njegovog programa, svi su ozdravili. Znači svi... Znači koji su se pridržavali programa? Pa kad si ti kod njega u kampu, moraš se pridržavaš. Hteo, ne hteo. Kraj priče. E sada, bilo je 5 slučajeva ljudi koji su po svaku cenu hteli da napuste kamp. Posle izvesnog vremena. To su bili retki slučaje, bilo ih je 5. Sva petorica koja su napustila kamp, čim su došli kući, predozirali su se i umrli su. Sva petorica. Bilo je slučajeva da čovjek dođe kod Peranovića, ozdravi, osposobi se za život i ode kući da živi sa svojom porodicom. Međutim, posle izvesnog vremena, on se vrati, kako kaže u Bibliji, vrati se pas na svoju bljuvotinu, on se posle toga vrati ponovo drogi. Ali Peranović je njega izlečio i osposobio ga za život. I vratio ga. I bilo je takih slučajeva, to su isto retki slučajevi. Ogromna većina ljudi koji su bili kod Peranovića i napustili njegov kamp, su danas ljudi koji žive bez droge, oženjeni, imaju porodice, imaju posao, rade, funkcionišu i tako dalje i tako dalje. Tako da, to što priča taj nastavnik, to je pronalaženje crno pod noktima. Znači, ja odgovorno tvrdim da ne postoji čovek na svetu koji ima bolje medicinske rezultate od doktora Branislava na svetu. Ja sam bio u najboljim svetskim klinikama u Americi. I znam šta se radi u Americi. U Evropi to nisam obilazio, to je peta liga. To neću da komentarišem. Amerika je 50 godina najmanje ispred Evrope i
O za ovaj ostali sve da ne pričam. Znači, niko takve teške slučajeve koji zahtevaju takav trud, takav rad, takvo odricanje, nije uradio, ja ne znam u ljudskoj istoriji da li neko uradio, sad neko će reći da ja preterujem. Ja ne znam u ljudskoj istoriji da je neko takve stvari uradio sa takim teškim pacijentima kao što je radio doktor Peranović. Doktor Mark Gerson je imao veliki broj izlečenih od raka, ali rak u poređenju sa narkomanima, to je mala maca. Ti čoveka bolavog od raka staviš na ceđene sokove, na program čišćenja i on ozdravi. A narkoman, to je kao da imaš divlju zver koju ti trebaš da pripitomiš. To znaš ti kakav je to posao. Tako da, ja ne znam, ja mislim da, tako da to što priča taj nasnik, to je budaletina, to samo budala može neko, da, ili neko ko je baš neinformisan, ali da budeš neinformisan, to, tako da, ja ne znam u istoriji medicine da je neko napravio takve rezultate kao doktor. U istoriji svetske medicine. I to što su ga kaznili sa 20 godina robije, to je slika progonstva koji je opisano u Bibliji. Što si veći patriota, što si pošteniji i moralniji, to ćeš surovije da budeš kažnjen. Tako da to je, ali to je slika Evropske unije, to je slika 5. oktobra, to je slika NATO pakta, to je slika novog svjetskog poretka, da takvog čoveka držiš u zatvoru, to je bruka najstrašnija što postoji. I to je slika i Srbije u kojoj mi živimo, gde ljudi koji vode državu imaju uske limite. Oni ne mogu da oslobode Branislava Peranovića. Ne mogu. To je da plačeš, ali to je krst koji on izabrao da nosi. Bolje biti u zatvoru ko Peranović nego biti gnjida na slobodi ko Boris Tadić. Koji je poslao u Hag Karadžića i Mladića i sve srpske junake. I Vojislav Koštunica. Šta Miroljub misli o crtaću Simpsonovi? Pa ja to nisam gledao, tako da ne mogu da komentarišem. Niste gledali, nikada? Čuo sam da su nešto se majmunisali, nešto su, da je bilo nekih i gej, da su promovisali gej kulturu i tako na... Znači, znam da je neki goveđi crtani, a sad... Znam da je nešto devijantno, da nije normalno, a da... Ali nisam nikad gledao, tako da ne znam. Veliko poštovanje za vas, gospodine Saša, i za vašeg gosta, doktora Miroljuba. Hvala. Imam nekoliko pitanja. Prema opisu Solomonovog hrama u Bibliji, bili su napravljeni heruvimi od drveta i zlata sa krilima i tako dalje. Kako je to bilo Bogu ugodno kada se to kosi sa zapovestima koje je Gospod dao u Mojsijevom zakonu, to je da se ne prave nikakvi idoli, bilo čega što se miče po zemlji i nebu? Zapovesti koje je Bog dao, možemo da podelimo na zapovesti koje je dao narodu i koje je dao sveštenstvu. Narod nije mogao da ulazi u hram. A dao je Bog posebno ovo posebno? Naravno. Znači, postoje zakoni koje je Bog dao za sveštenstvo. I one su važile samo za sveštenstvo. Dao je zakone vezano za narod. Ti zakoni vezano za narod su važili za sveštenike, ali dao je posebne zakone za sveštenike. To ne znači da su sveštenici mogli da se kurvaju, da ovo, da ovo i da krše zapovesti. Što se tiče izrade heruvima, ti heruvimi su bili izgrađeni i stajali su na poklopcu kovčega gde su bile zapovesti. I te heruvime je mogao da vidi i da im priđe samo prvosveštenik jednom godišnje, na dan, na praznik, dan očišćenja ili Jom Kipur. Znači, jedan čovek je mogao jednom godišnje da dođe ispred kovčega. Pre toga niko nije mogao tu da uđe. Takođe, ti si imao zapovest da se prinose žrtve samo u hramu. Nigde izvan hrama to nije smelo da se radi. Zato je propisana smrtna kazna ako bi neko prinosio žrtvu izvan hrama. Tako da su bile zapovesti vezano za sveštenike i nije tu bilo nikako idelo poklonstva i to nema veze sa zapovešću o pravljenju kipova, likova u idolopokloničke svrhe. Znači, postoji jedan bog i postoji jedan hram. Pagani su imali puno hramova
jer su verovali u puno bogova i pravili su hramove svojim bogovima, odnosno demonima. Tako da, nisi ti to, prijatelju, dobro razumeo. Tako da, eto objašnjenje. Kada sam ove godine putovao na primorje, imao sam u putu izuzetno čudan osjećaj. Kao da mi nešto nije dalo da spavam. Imao sam osjećaj da će se nešto loše desiti. Posle par sati od toga sam imao udes. Molim vas za objašnjenje. Pa sigurno da Bog čoveka na razne načine upozorava da bude oprezni. Čim imaš neki loš osjećaj, znači, a nisi sueveran, znači, pripazi se malo, prijatelju, nemoj da si da si neodgovoran, da si neozbiljan, da si površan, tako da to nije slučaj samo s tobom, to je slučaj s mnogim ljudima. Kada mi je umrla baka, ja sam od dana smrti pa narednih 40 dana doslovno svakog dana išao u crkvu i molio se Bogu za oproštenje njenih grehova. Noć pred dan kad se obeležavao 40 dana od smrti, u snu mi se pojavila neka vizija, odnosno svetlo sa neba, koje mi je jedno od najljepših iskustava, jer je po mene u snu ostavilo nevjerojatan utisak. Veoma je teško objasniti rečima, ali to je bilo zaista fascinantno. I nakon silaska svetlosti, kao da se zvezda koja je ispunjena tom svetlošću vratila na nebo. I dan danas sam pod utiskom zbog tog sna. Monahinje i sveštenik su mi rekli da je to dar od Boga zbog predanosti, jer mi je dopustio da vidim tu lepotu. Vaše mišljenje i hvala unapred. Pa nisam siguran da je to iskustvo od Boga. Možda jeste, ali to iskustvo više liči iskustvo od demona, po mom mišljenju. Koliko ja poznajem teologiju, čovjek kad umre, on je završio karijeru, ne možeš ti da se moliš za njegove grehe nakon njegove smrti, to je verovanje koje postoji u Rimokatoličkoj crkvi. Tako da, džabe se ti moliš za neko koje je umro. Možeš se moliš za žive, da se moliš za mrtve, to jednostavno je teološki nekorektno, ali tako da to je moje mišljenje samo. Čitaj Bibliju pa sam proceni. Miroljub je tvrdio da je Arhangel Mihajlo u stvari Hrist. Da li je to saznao iz knjige proroka Danijela, glava 10.21? Unapred zahvaljujem. Bulatović, pleme Rovci. Pozdrav za čuveno rovačko pleme i za kuću Bulatović, dobru kuću. U Bibliji na mnogo mesta se spominje anđeo gospodnji koji se predstavlja kao Bog. Znači, anđeo gospodnji kaže, javi se anđeo gospodnji Mojsiju i reče, ja sam Bog Avrama, Isaka i Jakova. Na mnogim drugim mestima se opisuje anđeo gospodnji koji je u stvari Bog, to je Isus Hristos. Za Isusa se kaže u Judinoj poslanici u 9. stihu da je arhi-anđel, što znači na grčkom predvodnik anđela. Znamo da je Isus predvodnik anđela, da je komandant nebeske vojske. Samo ime Mihajlo ili na hebrejskom Mikael znači ko je kao Bog. Mi je ko, ka je kao, el je Bog. Mikael, ko je kao Bog. Tako da, na osnovu tih tekstova, ja smatram da je Mihajlo Isus Hristos. Tako da, on se spominje i u knjizi proroka Danijela, spominje se i u Novom Zavetu. To je moje mišljenje, ne možeš da se složiš. Nije centralno pitanje, ali eto, to je samo moje mišljenje. Mislim da mi je Bog spasio život jer sam u cilju poboljšanja kvaliteta svog života krenuo da praktikujem meditaciju, ali me je Bog jednostavno preusmerio ka sebi. Da li je to moguće? Moguće, ti zastraniš, kreneš da se baviš meditacijom i Bog sam umešao u tvoj život da te spreči, da ti izvuče iz meditacije, da ti spasi život. Jer meditacija je prizivanje demona, povezivanje s demonima, što je jako opasno. Isus kaže da treba da budemo kao mala deca da bismo ušli u carstvo nebesko. Zaprljao sam svoju dušu od svog nemoralnog života prethodnih 20 godina. Da li se moj karakter menja i da li može da bude kao kod malog deteta? Naravno da može, samo treba vreme, prijatelju, radi na sebi, budi strpljiv,
druži se s pametnim ljudima, deca su najmoralnija bića, stariji će te prevariti i tako dalje, deca neće, iako imaju i nevaljale deca, ali deca su mnogo bezazlenija od odraslih, tako da druži se sa dobrim ljudima i bit ćeš kao dete. Da li će Sotona preko drugih ljudi pokušavati da obstruira naš život, pa čak i preko roditelja? Naravno. Naravno, Sotona obstruira preko svih ljudi koji su na njegovom terenu, uključujući, Isus kaže u poslednje vremena, neprijatelji vaši će postati ukućani vaši. U mnogim slučajima, negde će roditelji da sarađuju sa decom, a negde neće. Negde će biti da su roditelji normalni, a da su deca satanizovana. Znači, sve opcije su u igri. Jedna žena u porodici ima često košmar. U nekim prilikama mi je spominjala da su babe, kad je bila mala, pravile neke gluposti sa koncima, pasuljem. Da li su to demoni ili je to prirodno? To su demoni, prijatelju. Ta žena treba da živi moralno i da se moli Bogu i ozdravit će. Neće imati problema s demonima. U evanđeljima i otkrivenju se kaže da bdimo i čekamo Hrista jer možda ga ne prepoznamo. Šta bi to trebalo da znači? Pa ljudi koji ne čitaju Bibliju i koji ne znaju ko je Hristos i kakve zakone dao, oni će u poslednje vremena, mnogi od njih će biti prevareni, ljudi koji ne čitaju Sveto pismo. Kao što imaš u rimokatolicizmu, pojavi se demon, simulira devicu Mariju i ovi veruju da je to devica Marija. Tako će u poslednje vremena Sotona da simulira Hrista i mnogi će biti prevareni, to piše u Bibliji. Ali ako ti znaš Bibliju i znaš Hristov karakter, onda ćeš tačno znati da prepoznaš da li je to prevara, demonska prevara ili nije demonska prevara. Znači, ti Hrista možeš da prepoznaš po njegovom karakteru. Kaže u Bibliji, zakon i svedočanstvo tražite. U hebrejskom Tora. Tora je zakon koji je Bog dao preko Mojsija. Zakon i svedočanstvo tražite. Ako ko tako ne govori, njemu nema zore. Znači, ti kad vidiš, zato je ključ da poznaješ Boži zakon. Ti ako ne znaš Boži zakon, sve ti je džabe. Zato su prvih pet knjiga Biblije ključne knjige. To je temelj, to je srce, to je fundament. Ako to ne znaš, džabe ti je sve ovo drugo, ti ovo sve drugo nećeš razumeti. Tako da ti kad znaš Boži zakon, onda možeš da prepoznaš svakoga da li je od Boga ili od Sotone. Može li gospodin Petrović nešto reći detaljnije o poslednjim vremenima? Kako preživeti? Pa govorio sam o tome mnogo puta. Moraš da znaš, prijatelju, da opstaneš u prirodi i da poznaš Sveto pismo, zakone u duhovnom svetu i to je to. I onda ćeš moći da se sačuvaš. Pitanje za Miroljuba. Imam problem sa sinom od treće godine. Dešava se da se upiški u snu bar jednom nedeljno, a problem ume da bude i preko dana kada se zaigra i kasno traži da ide u WC, a onda u gaćama ima trag mokraće, ne može da se suzdrži. Nismo ga vodili kod doktora, ali bih volio da čujem vaše mišljenje. Pa može da bude uzrok da ima neku infekciju sa mokraćne bešike, pa ili mu je, može to da bude uzrok, može da bude uzrok da ima neko uklještenje u kičmi koji nerviše bešiku, pa onda taj nerv ne funkcioniše, a može da bude duhovne prirode. Ako se neko u kući bavi vrađbinama, pa da dete... Ja znam, pa da dete ove noći. Ja znam evo navešću primer, kako se zove, u moje porodici. Naprimer, ja, spavam u sobi sa mojim detetom. Malo dete, 3 godine, 4 godine, 5. Jako se uveče ne pomolim Bogu da dete ništa ne sanja, da se dete ne budi i tako dalje. Ako se ne pomolim Bogu za to. Po pravilu se dešava da dete nešto uveče bunca, nešto. A ja kad se uveče pomolim Bogu, Bože, učini, molim te u ime Isusa Hrista da dete ne sanja nikakve košmare, da se naspava dete i tako dalje, tako dalje. To se nikad ne desi. To ste testirali? To znaju. I onda, naprijed, ja se noću probudim, ono, ne znam, u neko vreme, u 2 ujutru, onda se okrenem na drugu stranu, ja u sebi samo kažem, molim te, Bože, učini da
dete mirno spava i sačuvaj dete. I to se uopšte ne dešava. Šta znači molitva? Razumeš, ko se danas moli pred spavanje? Ljudi se ne mole za sebe, a kamoli za decu. Tako da je molitva ekstremno bitna, ekstremno bitna. Ne treba to da budu molitve od pola sata, to molitve od par sekundi. Moliš se, ja se pomolim sad pred svaku emisiju, ovu koju snijamo u sebi, kratko, ili kad sednemo u auto, ili šta god. A šta će biti Božja volja, vidjet ćemo. Tako da, to su neki uzroci problema na koje treba obratiti pažnju, šta dete jede i tako, da bude na biljnoj hrani, da ne jede rafinisane proizvode. Duhovno zdravlje je isto bitno kao i fizičko. Veliki pozdrav za vas i gospodina Petrovića. Hteo bih da postavim pitanje. Ako u Svetom pismu napomenuto da su Božji hram na zemlji i zapovesti samo kopija originala koji se nalaze na nebu, znači to je univerzalno i nepromenljivo za sve tvorevine koje je stvorio Bog. A u zapovestima se pominju roditelji, preljube, ne poželi ženu, bližnjeg i tako dalje. Znači sve je vezano za porodicu i porodične odnose i naravno oba pola, muško i žensko. Da li gospodin Petrović može da pojasni posle vaskrsenja na obnovljenoj zemlji razmnožavanje? Pa ja mislim da sam o tome pričao, evo da ponovim za svaki slučaj moje mišljenje, ne znači da sam u pravu. Isus je rekao, tako piše u ovom grčkom prevodu Novog Zaveta, kaže da će ljudi jednog dana biti kao anđeli i još Isus rekao da se ljudi na jednog dana neće ni ženiti ni udavati, nego će biti kao anđeli. Znači, ovo je jedna mogućnost koja je meni u ovom trenutku nelogična, ne kažem da je 100% tačno, vidjet ćemo jednog dana, nije centralno pitanje. Ja smatram da je prvi čovjek na zemlji bio stvoren kao anđeo. Da su ljudi bili kao anđeli. I da je onda Bog razdvojio polove tako što je od Adama uzeo rebro i napravio ženu. Zašto je to učinio? Postoji jedna interpretacija da je on to učinio zato što je Adam, zato što je taj čovjek to hteo. Čovjek je video kako sve životinje imaju parove i on je hteo da ima para. Kao da je čovjek hteo da se poistoveti sa životinjama, da ima para. To je jedna interpretacija koja je po meni dosta logična. I onda mu je Bog stvorio para i posle mu je taj par napravio problem tako što je konzumirao plod sa zabrinom drveta i onda Adam, eto, kad ćeš ti da pogineš, idem ja s tobom u bunar da skačem. Vrlo je moguće da jednoga dana će Bog da vrati stanje u prvobitno. Znači, da će jednog... Znači, Bog je u početku, da kažemo, od anđela napravio polove. Nigde u Bibliji ne piše da li je anđeo muško ili žensko, iako samo ime za anđela je u muškom rodu. Ali kad kaže... Tako da, vrlo je moguće. Ljudi postaju pitanje da li se anđeli razmnožavaju. Zašto se ne bi razmnožavali? Ja smatram da se razmnožavaju. Kako se razmnožavaju ako nemaju polove? Pa u prirodi postoje organizmi bez polova koji se razmnožavaju. Kao što je, na primjer, rak. Rak rađa raka. Nema polova. To su takozvani partenogenezni organizmi. Znači, ja smatram da su anđeli kao partenogenezni organizmi. Anđeo rađa anđela. Da će jednog dana svi ljudi biti kao anđeli. Da će čovek da rađa čoveka. Znači, anđeo rađa anđela. To je moje mišljenje. Na osnovu ovoga što sam do sada istraživao i što piše u Bibliji. Tako da neće biti potrebe da se ljudi žene i da se udaju. Da će biti kao anđeli i anđeo rađa anđela. Svi će biti, razumeš, braća, Boži narod. To je ovako jedna interpretacija koja je meni najlogičnija, ne mogu otvrditi 100% da je tako, vidjet ćemo jednog dana, ali na osnovu toga što sam sad istraživao, ova interpretacija mi je najlogičnija.